umjetnička duša mom je srcu bliža. Točno to bih htjela. To te šiša. Lova mi nikad važna bila nije. Priča mi vam kad su ženske lepe bile prije. Sam kad bi muzika bila malo tiša. Kaj ste ono rekli? To te šiša. Da svijet bude mjesto puno bolje. To nije teško, treba samo dobre volje. Postat će neko tako mi ljepote. Pjevat će note. Ništa drugo mene ne zanima. Lijepa žena, hlada piva i miris benzina. Sa sela u grad, to je bio prevrat. Kak bi ono rekao, idemo delat. Šiša. Otkud bi ja znao? Ovo je moja soba. A ovo je moj muž, makni se od njega. Kaj si ti ovo naručila? Lili, ljubav, pa kaj ti je? Ak si ti ovo naručila, ja bom ti kožu zderala i napravila si i ovakvu haljinu i ovakve čizme i ovakav bić. Pa daj, ljubav, jedna s tobom izlazim na kraj, kećem još i ova. Gle, to kaj sam ja rekla da bi si malo mogli osvježiti ljubavni život, ne znači da možeš naručiti ovo. A mogli bi se malo i zabaviti kad sam već tu, jel tako, mali? Joža! Gdje sanjice? Šta ima? Aniš, kod tebe? Eto, umro Pajdi Nuja kod Pajde, pa moram nas provodi, tako? Ajoj, moja sučutka. Hvala. A, da. Hvala. Je, krasna je bila propovjed velečasni i bome puna crkva. Lijepo je znati da još uvijek ima ljudi koji drže do tradicionalnih vrijednosti. Božica, u kvartu otvaraju sajam erotike. Valjeni su velečasni, moram ići. Kakva je toga, Darija? Di ste to našli? Tam dijele kod Ružice. Mogla sam si misli kakve su im frizerke. Ne čudi me da rade sve osim friziranja. Da, ali tu piše vaša adresa. Di? Evo tu. Nema, to je zabuna. Ili mi smiješta konkurencija? Mislite? A možda postave štandove tu vani na trgu? Oće, preko mene mrtve. Neće mušterijek meni dolaziti kroz kupleraj. Ma da, Bog sačuvaj. Marice, a zakaj ste vi došli tu? Na frizuru ili raznosit pornografiju? Ovo drugo. Ali kad sam već tu, mogla bi se naručiti za sutra, možda mi do tad sedne mirovina. Sve krivo ono tam prek. Ja, kaj ste time teli reći, šefe? Šefe, Božica je zadnja koja bi pokrenula seks industriju u kvartu. A dobro, nemojte me sada loviti za reć. Znate kaj sam htjel reći? Pa znamo kaj ste teli reći. Teli ste reći da svo zlo na svetu dolazi od tam prek. Tak je. Da. Pa ona ni bila u stanju ni otjerat one perverznjake jednom za svagda. Šefe, erotika i perverzije nisu jedno te isto. Ja kad sam živjela sa onim plemenom u amazonskoj prašumi... O, hvala lepa na toj priči. Dugo je nismo čuli. Daj, prosim te, reci kak se dalje odvijalo. E, pa nemojte tak, šefe. Cici je puno putovala, puno toga je vidla, imala je puno kontakata, poznanstava. Mogli bi i vi nekaj od nje naučiti. Bolje da ne znam ono kaj me ona more naučiti. Primitivna plemena, erotiku, ne tretiraju kao nešto neprirodno, nego kao nešto jako prirodno. A nas je onda zapadna civilizacija navčila da se sramimo svog tela. I hvala joj lepa na tome. Kak? Pogotovo ako neko zgleda kao ti. Kaj? Pa zvakaj! Prestani mi kopat po stanu. A di su moje stvari? Gledaj, kaj mi radi s cipelama, Joža? Uprostite, gospodično, te cipele sam platil pol plaće. Nisam ja nikakva gospodična. Aha. A kak da vas onda zovem? Gospodarica. U ovoj kući je samo jedna gospodarica, ta sam. Ovaj sex shop je moje vlasništvo.
Ne možete mi samo tako otuđiti nekretninu. Ovo nije sex shop. Ovo je privatni stan. Koji se ja s tobom objašnjavam? Razjasni to s mojom mamom. Vidite, mi smo vam ovdje ušli po sistemu ključ u ruke, ne? Mislim, istina je Bog, ja već neko vrijeme renoviram jedan tavanski prostor. Joža, to nikog ne zanima. Ne idem odavde dok mi ne vratite moje lutke. Pa niste malo prestara da se još uvijek igrate s lutkama. Ne. A ti? Joža, makni tu nogu sa stolice. Kaj si ti tako i doma držiš noge na stolicama? Ali ja jesam doma. O, super. Onda znaš i gdje su ti vrata. Dobro. Hasta la vista, baby. Vratit ću se. Noga, nemoj da ti opet ponavljam. Sljedeći put ćeš me vidjeti s motornom pilom. Ti bi bila odlična domina. Ja joj to isto stalno ponavljam, ne? Joža. Gledaj, Sanjice. Dakle, ovaj ti je od muškog WC-a, jeli? Ovaj je od ženskog. Ko kod nas ne pije, taj ne može ni... Znaš već tako od nas, jeli? Joj, već mi se sve pobrkalo. Isprobavat ću te ključeve do 3 ujutro. Daj, Sanjice, koncentriraj se, molim te, ovo je važno, jeli? Sve u tvojim rukama. Pa sad, ovo točiš samo ako dođe neko slavan ili Taubekov bratić iz emigracije, ali on je već pokojan, jeli? Oj, joj, matek, pa svi oko tebe u miru. A šta ćeš, to im je godina proizvodnje, jeli? Pa sad ovo. Dakle, ovima ne daješ da piju na dug ni pod raznu. Čekaj, kaj ni Joži? Ma ne, to je stara fotka. Joža već ima i duplikat ključeva i sve. E, pazi. Ove kad vidiš, odmah zoveš Muriju. Nema šta da misliš, je tako? Pa ti si gori od moje mame. Aha. A pazi, ovoga ako vidiš, ne poznaješ me, ne znaš gdje sam i otišao sam u nepoznatom smjeru, jasno? To me je pa ajde ostao duža neke pare, pa zato je to. Tako. Fulali ste salon. Ružica je u susjednom kvartu, tam se skupljaju takve kao vi. Nisam ja ništa fulala. Dobro, recite kaj trebate. Dolazim u mušterije, neću da vas zatekne ovdje. Hoću natrag svoj sex shop. Ako vi mislite da vi meni možete nekažnjeno otuđiti nekretninu... A čekajte, čekajte, a vi kao polažete pravo na moje skladište? I na lutke na napuhavanje, i na PVC komplete u sve modne dodatke, i na raznu rekvizitu uključujući... Dosta, ne zanima me. A sad vas ne zanima? Ja sam u to napušteno skladište ušla i legalno ga prepisala na sebe. Di ste bili do sad? U Bangkoku, na doškolovanju o tehnikama masaža. Fuj. Dobro, gdje ću ja organizirat svoj sajam? Dala sam tiskati letke. A znači taj sajam je vaše maslo, a leti su vam tu u smeću. Uložila sam sve što imam u taj sajam. Ko će mi sad nadoknaditi investicije? Ne znam i ne interesira me. A ne znam, valjda takve kao vi imaju neko osiguranje ili neki sindikat. I malička, nemoj mi mahat s tim, ne bojim te se. Gospodična Matik, meni je flašina pol prazna. Sanjica, nemam kaj zameriti, on je na vek pesimist. A ne mislite vas dvojica da vam je dosta? On ne misli ako baš ne mora. Je. A kaj si ti naručil? Naručil sam kaj sam naručil. A ti više bez mene ne znaš ni kaj piješ. Travu i vodu. Evo, samo malo.
Ovdje ne možete pit na dug. Pa platit ću. Aha. Mateka nema, ne znam gdje ni kad će se vratit. Ne znam što je to Mateka, ja samo želim rakicu da si presjećem mamuluk, molim vas. Ako ne odete, zvaću policiju. Samo sam htio popit rakiju, ženo Božja. Ne, oprostite, ja sam zamjerala za nekog. Sanjica! Ak smijem primetiti, vam ovaj posao malo loše utječe na živčeke. Dajte si jednoga. Znate kaj, ako me vas dvojice ne pustite na miru, i vas ću zalijepit ovdje. Falje nisu sve lečasni. Da, radi se. Ima posla, hvala Bogu dragomu. Di ste to čuli? A dobili ste leta... Mama, je li kod tebe bila jedna... Da u mom skladištu se održava sajam... Mislim, ja to ne mogu ni izgovorit. Ma ne, velečasni, ne. Pa to mora biti neka zabuna. Je, navijeke. Ti buš u nedjelju imala kaj za ispovjedit. Jeste vi vlasnica ovog objekta? Ne, ja sam VD. A vi ste? SM, ali to nije bitno. Je li iznajmljujete objekt za evente? Ne, to se baš ne bi usudila na svoju ruku. Pa, kakav event bi delali, ako se smije znati? Brošurica. Ovo je fantastično. Gospodična Matek, bomo mi garantirali za gospođu. Nisam ja nikakva gospođa, ja sam gospodarica. I dajte da se dogovorim, isplatit će vam se. Evo samo trenutak. Ne, žao mi je ništa od toga. Evo ga, gotovi smo. Najlepša vam hvala. Da, dojdite nam opet. Evo, šefe. Pardon, kako vam možemo pomoći? Farbanje. Vidite koliko imam izrast. Ajoj. A vidite, ja bi bil rekel da vam je to prirodna boja. Ne, prirodno sam blond na mamu. Na mamicu, ba baš lepo, baš. Irek, buš ti blebetal tu cijeli dan ili buš pripremil mušteriju? Šta se otresete na čovjeka? Samo je pitao. Dobro, ništa, on to samo ovak iz navike. Znate, dajte budite ljubazni pa se čičite lepo u stolčeka. Tak. Irek, daj mu stavi ručnik prek tih čavli i šarafa da se ne napikne. A kaj, vi imate neki problem s mojim izgledom? Pa aki imam, to bum zadržali za sebe. Posel je posel, a Žigmund Štingli je profesionalac. Mislim, mogu ja u salon prek puta. Koj god. Ivek, meše farbu. Ide mešat. Dobro, Sanja, di si ti do sad? Znaš da imamo naručenu gospođu Maricu za danas? Mama, pa ti si tu. Ne trebaju ti 4 ruke da Marici napraviš frizuru. Ma i 2 su preveć za ovo malo kose, kaj mi je ostalo. A trebala si mi reći da više ne radiš kod mene, pa bi te skinula sa platnog spiska. Kaj? Kaj ti je? Ti si pila, Sanja? Ma nisam. To je, Đuro je prolio pivu po meni. Lažeš, a ti znaš da ja znam kad ti lažeš? Ma ne, to je... Evo, dobro, popila sam jednu pivu. Aha. O, mama, radim 2 posla, na nogama sam cijeli dan, valjda smijem jednu pivu popit. Nek si ti, Sanjica, i ja si drmnem na večer jednoga štamprle kada bolje zaspem. I pušala si. Marica, vi nemate djece pa ne znate kak je to, ali ona je tamo među pijancima, neću da upadne u loše društvo. Mama, nisam u srednjoj školi. Ali ti znaš, Sanja, da si uvijek zaostajala za svojom generacijom. Pa jeste čula kaj mi je rekla? Rekla je da sam zaostala u razvoju. Ma nije ona tak mislila. Ali da si malo sporija, jesi. Jel da je? A to vam je nasljedno. Dobro, Sanjice, onda pazi kad budeš imala djecu. Kam si krenu? Kod Mateka, ne?
Pa imaš pivicu i u frižideru. Sredstvo ti krivo. Da delaš u salonu, onda bi kuć Sanja mogla mijenjati Mateka u birtiji i ja ne bi morala mijenjati Sanju i bilo bi doma s tobom po cijele dane. Ideš u birtiju zbog one flundre? Koje? Kaj koje? Znaš ti jako dobro koje. Sanjica mi je rekla da po cijeli dan visi u birtiji tam. A ona, man, skoro sam i zaboravila na nju. Drž se dalje od nje. Sam to ću ti reći. Okej. Okay. Je tako dobro, gospođo? Gospodarice, tu ti je ostala mala flekica. Sabamo to sredili. Pardon, gospođo, gospodarica, je li vam mogu još kak pomoći? Ti ne možeš, ali mali bi mogao. Pa ovaj, znate, bi ja, ali ne da mi žena, ne? Ko da žena mora znat? Kaj ja to moram znat? Nije li duša? O, mama, moram ići mijenjati Jožu. Pa dobro, jel u ovom salonu radi više i kosi mene? Mama, zakaj uvek gnjaviš mene? Lili spaja godišnji s bolovanjem 365 dana u godini. Evo, ovak. Budi doma do 9 i pazi na sebe. Dobro, mama. Ajde! Joj, daj, nisam joj ni taknula. Pa daj, molim te, nisi se baš ni branil. Pa kaj sam ja kriv, kaj sam joj ono zgodan i privlačen. Joža, spusti se na zemlju ili bum te ja spustila. Čekaj samo, kaj ti hoćeš reći da se ja ne mrem nikome sviđat? Ne da ne mreš, nego ne smiješ. Iako ni za ovo prvo nisam sigurna. Čekaj. Jesi to malo ljubomorna? Ja ljubom... Ma de, molim te, nemoj me nasmijavati. Zna se ko je u ovom braku ljubomoran, a ko zgodan. Do sad je tako štimalo, tako bude i dalje. Dobro. Gospodična Matek, možeš jedan koktelčić za gospođu gospodaricu? Ali si možeš sam uzet, znaš di kaj stoji. Aha! Šta ti je to? Pa niš, dobro, kaj mi sad špioniraš? Radim što je svaka normalna majka, neću da završiš kova tu. O, polako, gospođo, ja još nisam završila s vama. Ali ja jesam s vama, držite se podalje od mojih čeri i mojih nekretnina. Sanja, puhni. Dobro, mama... Puhni, kad ti kažem da vidim jesi opet pila. Mama, kaj mi tu sramotiš pred ljudima? Puhni. Sram te bilo. Jesam te tako odgajala. Pardon, gospođo Unisex, ako smijem primetiti, kćer vam je prvorazredna gostioničarka. Je, možete biti ponosni. Vas dvojicu nisam niš pitala. Bolje si nađite neki posao nek da visite cijele dane s ovom tu. A šta sad, odavde ćete me izbaciti? Pa ako treba, hoću. Vi ste krivi da je moja kćer moralno propala. Sanja, za 5 minuta da si u salonu. Čekaju te pramenovi 2 trajne. Gospodarice, jel vi još uvijek želite organizirati onaj svoj sajam ovdje? Mm-hmm. To, gospodična Matek. Tak se to dela. Šefe, imam genijalnu ideju. Ček, da probam pogoditi. Da to slučajno nema veze s onim tvojim amazonskim plemenima. Ima. Evo vidite, šefe, još ni ne znate o čem se radi, a već ste protiv. Održat ću predavanje na sajmu o erotskim običajima plemena. Pa ko bi to došao slušati, bolje bi bilo da si odmah ide mozak pregledat. Šefe, slika vrijedi 1000 riječi, a moji slajdovi su genijalni. Jezu, Marija, pa ovo je bolje od najgorih tuluma hollywoodskih. Cici, mići to s mjesta. Neće vam sve zapalu. Šefe, kaj se vi toliko uzrajavate? Slušaj ti, Tončice, Cici Gojčić zvana Cici. Dok sam ja tu, ne buš pokazivala te gadosti ljudima. Stari, ja ne vem više. Koliko si ti napuhal ovu svoju? Napuhal sam koliko sam napuhal. Ko ti krivka, imaš loš kapacitet pluća. Dečki, jel možete ova svoja curka otpeljati negdje drugdje, jer moramo ove eksponante izložiti? Nema problema, s gospodičnom nemam niš. Ja sam oženjen. Sad kad si već rekel, ova moja me malo liči na tvoju Štefu.
Sramota i nemoral! Propaganda. Slajdovi pokazuju erotske običaje još neistraženog plemena iz amazonske prašume. Moram vas upozoriti da bi neke od ovih slajdova mogli smatrati skandaloznima, šokantnima. Da, tako je, bravo, cici! Kaj čekate? Držite se, kaj drvene Marije! Bravo, bravo, bravo! Pa to je znanstveno predavanje, je ta, gospođo, ne? Tehnički problemi. Da, tehnički. Idemo, bravo. Bravo, cici. Kakavar tehnički problemi. Kaj je ovo? Sram te bilo. Dobro, bit će. Vrati ti pare, si me čula. Ma bit će u redu. Ajde, daj dalje, cici. Polako, idemo dalje. Ma, pričavam. Ma da, nisam. Ivan, kaj je ovo? Ma ne znam. Ma Jura, ja ovak nisam. Kaj je ovo? Otvorila si naš kvart u kupraraj. Jesam, a ak si ti hrabar, odi unutra i nasteraj. Bolje motika nego erotika! Imaš ženu! Vrati ljubavnicu! Ne nam ni jedno ni drugo, daj me pusti na miru! Ženo mrzac! Ženo mrzac! Baba! Joža! A ti buš videla svoga boga. Dođi! Boga ti, šta je ovo? Kaj šta je ovo? Ovo je leglo poroka i nemorala, eto kaj je! Nema me dva dana, tu izbije revolucija! Ako misliš na seksualnu revoluciju, dok je mene i veličasnog, ne! Je! Proklet bio dan kad sam se vratila u ovaj kvart i ovu birtiju! Pa to je moja birtija! Ma idi ti k vragu! Ma! Fuj! Sram vas bilo! Fuj! Stanice! Pa šta je ovo? A, niš, Matek. Kako ništa, vidi na šta mi sliči birtija. Gospodiša Matek, pa zake ste oterali gospođu gospodaricu? Ja, Đuro, molim te, nemoj sad. To je moja, vrni mi ju. Zemi si svoju štefu. Aj! Ja sam sve radila kak si ti rekao. I onda je došla gospodarica. I onda je mama rekla da ja ne mrem vodit birtiju. I onda sam ja u inat dopustila ovaj sajam. E, sad, plemenski običaj nalažu da prve brašne noći cijelo selo... Ma da za to ja jesam, da je sve prirodno! Ma bravo, cici, znaš, bravo! Ali kak si me mogo tak zblamirat? Lili, ljubav, evo, ja sam od danas tvoj rob. Napravilo mu kaj god želiš. Želim da spakiraš svoje stvari i odeš van iz moje kuće. S nama je gotovo. Ma, ali... Ne, ti si kriva za sve. Tvoja kćer ju je sin dopelala. Daj, molim te, stavi si ovo usta, manje ćeš brbljat. Stavi si ti. Pa stavi si ti. Pa daj šuti. Kam ideš? Gospođo, nešto vam je ispalo. Pardon, to nije moje. I onda su Ljura i Đuro počeli sami točiti. Ja. I onda je gospodarica izgrabila Jožu. I onda je mama rekla da sam ja moralno pala. I onda je Lili izgrabila bić. Sanjice, ne poznaješ me, ne znaš gdje sam i otišao sam u nepoznatom smjeru. Ali Matek...
Ljubavi! Lili! E. Че сенце ще има, а?